poboljšanje svojstava vode ili strukture vode, na njenu promenu. Ovdje sad opet balansiramo između fizike i metafizike. Htjeli to da kažemo ili ne? Pa verovatno isto onako kako utiču piramide da su mumije i dan danas dobro očuvane posle 4 godina. Pa možda i tako što, možda i zbog toga što su mnoge istraživačke ekipe, pa čak i oni neformalni istraživači, da ne kažem kriminalci koji su provaljivali u piramide i tako dalje, svi završili neslavno. U kom god smeru pogledam, uz pomoć zvanične nauke, ako dovoljno daleko odemo, uvek ćemo naići na neko zašto na koje nema za to. Ali radi. Nešto radi, nešto deo. Ne znamo ni šta je gravitacija, ne znamo ni šta je materija. Materija je jedna velika šupljina. Znate šta je to? Sve elementarne čestice su talasni paketi. Kad bismo sad posmatrali jedan atom, on bi imao preček 100 km, jezgro bi imalo, da ga uvećamo da ima preček 100 km. Jezgro bi imalo preček 10 metara. Pa u njemu nekoliko nukleona prečeka po 1 metra, pa u svakom nukleonu po 3 kvarka prečeka 1 milimetra, pa i to talasni paketi, pa po Heisenbergovim relacijama neodređenosti elektron ne može bude istovremeno na više mjesta, ne može da mu znaš i brzinu i položaj u isto vreme, to je znači oblak, nije čestica, sve jeste nije. I šta je realno? Pa kaže fizičko polje, realni vakuum. Realno ništa je realno. Znači ovo bi trebalo propadne kroz planetu, ne kroz ovaj sto. Sve je ništa na kraju ispred. Ali stoji. Ovo je, nadam se, odgovor i kako piramida deluje na vodu. Ako hoćemo ključi, najbitniji zaključak hidronike je ono što su povlačeni, posvećeni ili kako god hoćete znali i ranije, je da neke stvari, ono što je vrlo bitno, namjerno sam ostavio za kraj, zavisi od naše vere i od našeg mentalnog stanja. To je to mentalno oplemenjivanje vode. To je ovo što je kolega Emoto, slobodno mogu da kažem, se bavi istim stvarima, radio spoj svoje aparature, snimio. Ja sam recimo izvršio eksperiment, odavno je poznato da list kad dosečete jednu polovinu imate auru oko celog lista. I oko onog dela kad snimite Kirlijanovom kamerom ili bilo kojom metodom imate auru. Znate kad nestane? Ja sam to utvrdio. Kad nestane aura? Kad se list osuši. Kad dehidrira potpuno. Znači, voda je život, voda je nosilac života. I šta se sad zbiva kod te vode? Tačno je da mnogi od ovih efekata nestaju. Od efekata ovih suptilnijih oplemenjivanja pogotovo nestaju kad su to ne veruje. Ili kad je čovjek nabijen negativnom energijom, da tako kažem. Ja kažem, pa šta? Što bi je nekom nešto dokazio? Uskoro ćemo morati da raščistimo sa tom naukom koja će svako morati da dokaže sve. Pa šta vredi? Evo uzmimo Einsteina, uzmimo našeg Teslu, uzmimo obrnuto magnetno polje. Pa ko razume fazore, ko razume način kako se to sračunava i kako nastaje obrnuto magnetno polje, ali radi. Što da objašnjamo? Uskoro ćemo imati nauku koja će služiti onima koji veruju i koji su mentalno, da kažem, podobni. Njima će služiti, ovim drugima neće. Svak će moći sam da izabere. Molim lepo. Zašto bi nekom pomoglo nešto? Možda ta piramida i ne deluje. Ja imam primjer, ne znam da li imamo vremena i da li je to možda bude deo istog pitanja. Takozvane osvećene ili svete vodice, bogojavljanske vodice u čitavom hrišćanskom svetu, naročito pravoslavnom, svi dobro znaju da se ta voda ne kvari. Pa ne mora, ovo nije nikakvo propagiranje religije. Razumete? Ali svi to dobro znaju. Ne samo vernici i sveštenici. Ali svi dobro znaju i ja sam čak se drznuo jednom da sam dao tu vodu čovjeku koji ne veruje ništa. Zapravo hteo da mu dam. Znači šta se dogodilo? Ja sam sutradan ujutro našao bočica je puhla, vode nigdje nema. Razumete? To tako daleko ide. Ovo izgleda misterija, pazite. Mi živimo, mi smo misterija, svi smo misterija, sve ovo misterija. Znači, što? Izvinjam se, zašto bi voda pomogla i zašto bi bilo šta pomoglo nekom ko u to ne veruje? Pre ili kasnije ćemo morati po toj osnovi da se podelimo. Nadovezujemo se na neku od prošlih vaših emisija, vraćamo se na moć misli, hteli to ili ne. Jeste, moć misli je velika, a ono što je vaš kolega Japanac dokazao u potrazi za najlepšim i najsavršenijim kristalom, zapravo u potrazi za rečju ili u potrazi za mišlju koja će taj kristal da napravi, došao je do zaključka da postoje dve reči ili ti dve misli koje čine da kristal vode bude savršenog i najlepšeg mogućeg oblika. Evo, mi ćemo sada i da ga vidimo, a te dve reči su po njemu reč zahvalnost i reč ljubav. Pre svega ljubav pa zahvalnost. Imate li nešto na to da dodate kada je ovaj savršeni oblik u pitanju? Do duše, on je Japanac, pa je to na japanskom jeziku. Sad tu možda postoje neke razlike, ali svakako imate verovatno neki svoj primjer. Pa ja ne znam japanski, ali pretpostavljam da reč zahvalnost ima istu mentalnu težinu kao reč obzirnost. U nekim svojim eksperimentima, samo što ja nisam imao Emotovu aparaturu da snimim kristale. Da, malo Japanci imaju malo više para od nas. Reč obzirnost na mentalnom planu predstavlja najjaču moguću vibraciju, najpozitivniju. Ona uključuje i ljubav, ona uključuje sve. Znate što znači obzirnost? Pa
To je nevjerovatna stvar. Obzirnost prema drugima, prema sebi, prema prirodi, prema svemu. To je ono što nam fali. Verovatno je reč zahvalnost sa sličnom ili istom mentalnom težinom i tu se apsolutno slažem sa emotom da je to jedno od ključnih. Za ljubav je jasno svakom. Mislim, to je valjda jasno kakve to vibracije izaziva u ljudima, iako je i taj termin dosta kontaminiran i upravljan i svašta se pod tim podrazumeva kad se kaže ljubav, da niko tačno ne zna šta je. Mnogi ne znaju zapravo ni šta su htjeli da kažu. Ali reč obzirnost, to je ono što nam fali. I lepo, kao da nas voda, ta osnova svega i svačega, pa i nas samih, proviđenjem, voljom tvorca, rekao bih, opominje. Evo sad i preko zvanične nauke, slobodno možemo da kažemo. Ovo što radimo, to je nauka. Pa i moja malenkost. Zašto da ne? Opominje nas kakvi to treba da budemo. Sve nas opominje. I opominje će nas još neko vreme, ne predugo. Dokad? Ko se popravi dok? Dokad? Pa bojim se da ne uđemo u neku problematiku. Znate šta, kad zakoračite u metafizička istraživanja, tu više nema parcelizacije. Tu više nema ovo je moja njiva, ono je moja njiva. Idi tamo, Pera se bavi, ne znam, medicinom, Đoka se bavi hemijom, Žika se bavi metafizikom i svak svoju njivu. Ne. Tu više nema, to se više ne zaustavljate. To vam onda sve gledate odozgo. Mislim, bez namere da bilo koji bilo šta bude pocenjeno. Dobro, ali svi smo nekako jedno. 2012. je kraj epohe i početak nove. Ne priča se o tome slučajno. 2012. neće se ništa dogoditi 22. decembra 2012. spektakularno. Počelo je da se događa već sad, događa se i posle toga. Svi znamo kad počne proleće. 21. marta, tako? Pa nije padao sneg i duvao se verac 20. marta, a 21. odjednom ugralo plus 30. Nije, ali znamo kad je počelo proleće. Činjenica je da nam je sad mnogo lepše nego što je bilo u februaru. Da, tako? da. Znači, o čemu se radi? 2012. je prekretnica. Bojim se da ističe vreme, pozivam ljude da se dozovu pameti, da se otarase svojih strahova i sumnji i da postanu obzirniji. Evo i voda nam to govori. Ovo je možda najvažniji zaključak. Eto u čemu je nauka između hidronike i ostalih nauka. Kad ćete čuti hemičara da vam na kraju kaže ja sam tu nešto istraživao uz dužno poštovanje, evo ja sam inženjer i fizičar. Evo mislim, kad ćete čuti zvaničnog, recimo, inženjera, kolegu mog, fizičara, hemičara, ko se ne bavi ovim stvarima, da vam na kraju svog istraživanja neko kaže ali da budemo obzirniji. Evo, to je zaključak naučnog istraživanja. Našeg naučno-popularne emisije, jedne od serijala, u serijalu Kosmos, svakako može da bude na kraju zaključak. Naša emisija se upravo ovakvim stvarima bavi i upravo nam je cilj da vi u toku ovog vremena koje protiče između emisije pa do druge emisije razmišljate o onome o čemu smo mi pričali. Ukoliko malo obzirniji budete, ne samo prema vodi koju pijete, nego prema svetu oko sebe, pri tome podrazumevam pre svega ljude, možda će vam i život biti pun obzirnosti od strane tih nekih drugih ljudi, a sledeći put kada uzmete čašu vode da je popijete, uputite joj poneku reč ljubavi, zahvalnosti, pre svega obzirnosti, kako reče gospodin Marković, i da vidimo šta će se onda desiti ako to ponavljamo iz dana u dan. Ajde baš da probamo. Hvala vam na pažnji. Uz veliku zahvalnost i ljubav koju vam šaljem ovog trenutka, ja vas pozivam da se vidimo i sledeće nedelje u isto vreme. Prijatno!